Kažu da su neki dobici na ruletu toliki da su ljudi morali galijama da ih nose tamo odakle su krenuli. E sad, ja ne znam da li je moj večerašnji gost ikada igrao rulet, ali znam da ima galiju. Dobroveče. Još i rulet, pa da budem kompletan. Tako je. Ne, nemam pojma, ja to nikad nisam igrao. Imao sam kuma, nije više živ, koji je volao kocku i tako to, pa kad nekad odem kod njega, onda ja to kao, gde me odvede, odvede me u kockarnicu. Ono dosadno ću da crknem, znaš kako ti kažem. Nisam nešto u tom što su, ali okej, kapiram da ljudi to vole i da je to njima pasija. Ja sam potpuno siguran da tebi večeras neće da bude dosadno u ruletu sa zvezdama, kao što neće da bude ni našim gledalcima sa tobom, zato što smo mi ovu igru podigli na jedan malo viši nivo, odnosno napravili od nje nešto sasvim drugo, a to je praktično jedna mala igra istine u kojoj će nam pomoći naša lepa pomoćnica krupije Tamara, koja će, dobroveče, ovu kuglicu bacati za nas, a ja sam za tebe spremio 36 pitanja. Raznih pitanja. Nešto sam spremio ja, neka su došla sa Facebooka i tako, a da bi ovo ipak imalo neki sistem ruleta, ti imaš ovako ove žetone crvene, da se njima braniš. Možeš da pokriješ polja koliko imaš žetona i ja te onda ta pitanja neću pitati ako padne taj broj. Znači, otprilike, onako kako misliš da... Čekaj, sačekam pitanje. Ne, da sačekaš pitanje, nego pokriješ unapred. Pomišim, sve mi jedno je. Sad se ti igraš. Dobro, ajde, važi. Moram sve da sebe iskoristim, a? Da, sve iskoristi. I tamo nam ispriča to kako su ti iskustva sa tim drugarom kad te odvede u kockarnicu. Nikako, samo sam gledao ljude koji gube nenormalno para i zarađaju puno para. Bio se vede noći kad je dama uzela 100 soma evra. To je bilo ovako malo pozamašna dama. Uzela i stala. Umela da stane. Umela da stane, otišla je. A vlasnik kockarnice, nije mu bilo dobro. To sam siguran. Loše mu je bilo nekako. U to nema sumnje nikada. Ali lepo ti bacaš te žetone, onako delo je to. Pa gledao sam, vežbao sam. Ostavljam utisak, a? Jeste. Da ti kažem, svi ono nešto kao pipkaju ovo, ono, to čovjek onako lepo baci kako treba. Ajde, ne dužimo mi više da vidimo šta tebe čeka u ovoj igri. Tamara je bila vredna, pa je već bacila kuglicu. Koja je stala na broj 27, a pitanje 27 kaže ovako. Krećemo onako prilično ozbiljne priče. Zbog čega si odlučio da pišeš muziku po stihovima jednog velikana ove srpske umetnosti? Zato što su meni stihovi, pogotovo kada su oni iz perioda naše književnosti, ono kad sam ja učio o estetici, učio i o poeziji, učio i o književnosti i tako dalje, oni su na mene uticili da sam ja stvarao nekako svoju ličnost. I u ovim vremenima kada se to baš ta estetika nije toliko baš dobrodošla, odnosno bar se ne primenjuje ili se primenjuje kod jako malog broja ljudi, strašno je važno izvući te ljude iz te neke prošlosti, staviti ih na pijedestal sadašnosti, ne zbog toga da ćete vi promeniti svet, nego zbog onih klinaca kojima možeš da pružiš šansu da otkriju da postoje nekakve i druge vrednosti, osim onih koji se nude na prvu loptu. Pa će se odvažiti da krenu... Praktično si našao način da nešto što vredi i što je kvalitetno, da na neki način, ne mislim na loš način, ali da prodaš ovoj novoj generaciji na foru. Prodati nije prava reč, ali je upoznavanje sa estetikom. Jer, pazi, vrlo je teško pisati na tu poeziju, pogotovo što su te u ono vreme... Svaka poezija ima nekakvu svoju melodiku i svoju ritmiku. I užasno je teško napraviti muziku tako, a da ne remetiš tu nekakvu melodiku i tu neku emociju koja je, ili bolje rečeno razloge zbog čega je pisao taj pesnik, te pesme. Znači, vrlo je bitno biti, ako ništa drugo, dovoljno pristojan da je ne unakaziš. Unakaziš, da. Kako ti to miriš sa svojom rockerskom energijom i vaspitanjem tim koji si? Vrlo jednostavno. Kao osluškuješ i baviš se jako dugo tim. Znači, ideš u analizu. Svi znamo da smo prvi razred srednje škole imali smo analiza dela. Onda te pita nastavnik, pa kao šta je pesnik time teo da kaže i tako dalje. Počeo od tih naj...
osnovnih stvari do onih kada već odmakneš u godinama, kad si se već dosta nahranio tim, da kažem, nekakvim znanjem, onda već to ide nekim drugim putem i onda čak i možeš i da se igraš i da, ako imaš sreće, da i to i dopuniš. Ok. Ajmo dalje, nešto sad sasvim drugačije. 24, ali da, ja sam zaboravio da ti kažem, nije bilo 24, bilo je... 24 je pokriveno. A 24 je pokriveno? Au, pa to nije u redu. Znači, moramo da bacimo ponovo. Znači, odbranio si se od ovog pitanja, koje nije bilo tako strašno, ima i gori. Evo, 36 crveno, koje isto, takođe je pokriveno. Vidi, ti vidiš da sam ja bi odnao 100, kako se je krenulo, boga mi. Šta da ti kažem, znači, pravo odavde idemo negde zajedno, delimo pola i sve. Šalim se, nećemo da promovišemo to. E, 27. Gde sam? 27 je bilo prvo pitanje. Pa stvarno imaš sreće, vidim. Sijelo? Ne znam. Još da sam igrao na ovo. Kako? Kad baciš na ovo, sve crvene. Da. Sve crvene, pa do. Onda sam trebao dva žetona i nijedno pitanje. E, pa to bi 24 crna ovo. Jeste, mogu ti reći da si ti prvi koji se toga setio, ali vidiš. Nema pitanja možda. Imaš ti taj neki duh u sebi. Imam ja talenta. Kaži mi generalno, da li si... Radi ti, mi će pričati. Mi ćemo da pričamo, upravo to. Kaži mi, da li imaš u sebi kockarski duh? Ne mislim u smislu kockanja, u smislu, ne znam, karata, ruleta i ovog onoga, nego rizik. Kao klinac, kao i svi klinci, ja sam se naravno igrao kartama. Uglavnom, znaš, ono kao... Znaš, pa na dinar, na dva dinara. I onda sam ukapirao da nisam za kocku, jer kad izgubim dinar, dođe mi da se ubijem od muke. A to je zato što si iz tog kraja. Ja ne umem da gubim. Ma nije sve to cicijašluka. Mislim, ti onda odeš u kafanu i spiskaš ne znam koliko. Znaš, ono, kao ne vodiš račun o tome. Ne pitam te ja to. Nego ne voliš da gubiš, jebi ga na takav način. Ne, okej, kad se radi o tome, ono, dinar 2-5, ali da li si ovako kockar u životu, da li voliš da rizikuješ, da li si neko ko je spreman da stavi na kocku nešto ako mu je nešto drugo važno ili ono? Ili si više sigurica? Više sam sigurica. Ne pretarano da budem. Ima i toga, ali ne baš. Dobro. 35. Evo, konačno jedno pitanje. U koji period svog života bi se najradije vratio? 18 godina. 18 godina. Svi bi se vratili 18 godina. Pa zato što je to najbližnije vreme. Znaš, u moje vreme, tada je bila Jugoslavija i tada smo mi živjeli jedan potpuno drugačiji život koji je bio potpuno onako slobodarski. Ja mislim da je bilo potpuno slobodno vreme neko. Na stranu to šta se priča o tome da je, ne znam, ima raznih priča, politički intonirane i tako dalje, kako on nije bio taj drug Tito, nije bio, ne znam, što je trebao da bude i tako dalje. Mi kao klinci to nas nije ni zanimalo. Zanimalo nas je kao i danas klince samo da... Kako živimo i šta radimo. Kako živimo i tako dalje. Ali ajde da ja pitam sad bilo kog klince da ti sad odeš, zapucaš recimo stopom recimo do Zagreba i da možeš da spavaš pored puta, teško, mislim. Da, nema toga više. Toga nema, znaš. Mislim, to je bila jedna sasvim drugačija jedna priča. Znači, to je to vreme. Svi se vraćamo na to. 11. reda, ja ti nisam rekao, možda i namerno, možda i slučajno, svaki put kad promašiš, ja ti uzmem jedan žeton, jer je poenta priče da ja tebe ostavim ovde bez žetona. A šta si mi, pa uzao si mi 36 i uzao si mi... Nisam ti uzao sam ti neke bez veze koji mi je ovaj prvi paura. A čekaj, šta sad ukapiram, šta, a bilo koji, 11? Sad 11. A što si mi uzao desetku? Pa onako, zato što si prošli put promašio čepi. A, dobro. Znači ja da uzmem koje god mi je čepi. Nego, čekaj, šta u tvom životu znači, šta u tvom životu znači bibliotekarka Tanja? Pazi, to je u ono vreme... Dragi gledalci, ovo morate apsolutno da čujete i saslušate. Dakle, Neša Galija i bibliotekarka Tanja. Da, opet ja počinjem kao starac počeo od 1000 ljeta. Na fakultetu postojala jedna bibliotekarka Tanja koja je, kao i na svakom fakultetu, brinula je o knjigama koje su nam bile potrebne. Ona je malo tu prelazila, da kažem, tu stručnost što se tiče tih knjiga, nego su tu bile i dosta knjige koje su bile van tog nekakvog, kako da kažemo, opisa njenog radnog mesta, poput, recimo, šta ja znam, nekih ozbiljnih romana i tako dalje. I ona je strašno vodila računa da uvek je nekako lovila studente koji su i pokazivali nekakvu drugu naklonost prema nečemu. Da li je to poezija, da li je to muzika, da li je... Znači, nešto što je vezano za umetnost, jer ona je inače Ruskinja.
I ona je sva nekako, da, i ona je sva nekako vodila računa o tome da svi mi nekako, pored te neke suoparne nauke, ipak gradimo nekakav svoj um i na neki drugi način. I onda nas je tako skupljala, uglavnom je to bilo na tim nekim drugarskim večerima, tako se to zvalo u to vreme. I ja se sećam da sam jednom prilikom tako, ja sam u to vreme već svirao sa tada velikim zvezdama Lutovića srca. I onda ona, ne znam kako je ona provalila to, ja nešto nisam volao da sviram tu nešto sa studentima, nekako mi to bilo, nemam pojma, nemam objašnjenja, jednostavno nisam teo da se namećem i tako dalje. I ona to provali i onda me natera da kao, da ono, idi za gitaru i tako dalje i tako dalje. Tu ja nešto odsviram, tu nešto od jedno dve pesme, to sećam se da sam Vojislava Ilića svirao, upoznao jesen u to vreme, da sam svirao recimo Time svojom hladnoćne kušaj i tako dalje, Jesenjina. I onda je ona bila tu fascinirana tom idejom da ja se bavim tako ozbiljnom poezijom, na jedan svoj način. I onda sam se ja tu nekako rekao da... Znači, ona te onako pogurala da to tako kažemo da... Pa znaš kako je ona to uradila? Ja sam njoj rekao da bi ja volio da radim svoj solo koncert. Pita me ona, imaš ti materijala za svoj uši, ako ima ako hoćeš. I onda je ona u ove studentske organizacije dohvatila za gušu i kao naterala fakultet da mi plati koncert. U smislu da mi plati razglas, salu, reklamu. Tako da je moj prvi koncert koji sam samostalno održao bio je pod pokroviteljstvom ovog fakulteta. Zašto? Na radu Nišu. Lepo, Boga mi, dakle, nadam se da si se odužio na pravi način. Pa ne, tu ženu su svi sa fakulteta onako baš je voleli, jer je ona, mislim, stvarno bila svima mama na neki način. Da, da. 15 crno. 15 crno. Ali... Nije valjda pokrivena, da. Nema, ti vidi. Da, da. Evo ga, 15. Da, da, sve si pokrivena. Ne, vidi, kad bi igrali ozbiljno, ja bih bio... Ja bih bio u ozbiljnom problemu, da. Evo ga sam. Evo ovako, pitanje je jedno malo ozbiljnije ovako. Zašto u Srbiji intelektualac više ne može da bude heroj ulice? Iz prostog razloga, zato se vremena promenila. Sada su heroji ulice malo drugačiji. Znaš, to su ona vremena kada pamet začuti, a glupost progovori. Znači, u tiskom vremenima. Nažalost, to su današnja vremena. Tako da je teško komentarisati tako nešto. Mislim, stiče se utisak da su oko nas sve neki, da je tu i pamet i estetika da su pali. Nije tačno, samo nisu vidljivi jednostavno. Dobro, gde su onda? Ti si sada ispričao jednu predivnu priču iz svoje mladosti i načina koji si ti počeo. Na ulici, pored ulici, u klubovima. Ono čega sada nema. Ima i toga sad, ali se to naravno dešava u jako ograničenim prostorima, mestima, možeš da natrčiš na to i ti vidiš tu. I sad, šta je tu problem? Problem je što ne postoji ta nekakav stimulans, jer se uglavnom tako počinje, po tim klubovima, po tim nekim malim, tako da kažem, čepecima je. Da ti nađeš nekog klinca koji ima neverovatan talenat, ali i u to vreme smo tako svi mi počinjali. Ali su postojale institucije koje su bukvalno lovile te talente i od njih pravili imena. Nije uopšte tajna da su svi koji su se pojavljivali u medijima morali da prođu vrlo ozbiljnu školu. Naprimjer, narodna muzika je morala da preživi jednog carevca. Ko preživi carevca, taj i dan danas peva kao car. To je bilo. Postojali su neki standardi. Da, postojali su neki standardi. Pa i mi kada smo snimali, mi smo morali da preživimo jednog Stanka Terzića i tako dalje. I bilo ih je više, sad da dužim priču. Ali to su bili siva eminencija ljudi koji su bili poznati muzičari i umjetnici sa ozbiljnim autoritetom, s kim ne možeš baš tako lako da raspravljaš, nego moraš da ćutiš i da slušaš. Tako je. Kad smo već kod toga, 23 crveno, koje također nisi pokrio, zato ću ja da ti ukradim, recimo, 24, naravno. Opet ne mažnjava, iluzom je tri komada, čovječ. A zašto služe ova crni? Pitanje ovako, crni služe, kako bih rekao, za scenografiju, da nam bude lepše ovdje. Aha, da. Tako je. Mogu si ti da uzmeš i crne, za koga navijaš inače, ako se baviš sportom? E, pa dobro, onda je okej što si ti dao crveno-bele, zato što se meni sviđa crveno-bele. Dobro, imam pravo da pogađam zvezdaš. Teško pogoditi, baš je. Nego, kaži ti meni, to je pitanje 23, što si ti uopšte mešao u politiku? Šta ti to treba? Mora čovjek da se meša. Ja zaista mislim da u politici čovjek mora da se meša iz prostog razloga, jer dozvoljavaš
onda do tvoje sudbine rade ljudi koji se uopšte ne razumeju u kulturu, niti ih to zanima, već im kultura služi isključivo kao za potkusurivanje nekakvih drugih interesa. Ja mislim da je najveća greška svih intelektualaca u ovoj zemlji što su oni očekivali da dobiju aplauz za svoju intelektualnost i ništa nisu preduzimali, očekivali su da to neko uradi za njih. I gde smo došli? Jednostavno smo nestali. I to je poenta priče. Zato ja mislim da moramo da se, u stvari, da probamo da uzmemo stvari u svoje ruke i da nekako probamo da svet malo promenimo u neku našu korist. Ako ništa drugo, ne zbog nas, nego zbog bar tih klinaca koji dolaze. A to možemo, u principu, eto, samo politika. Dao sam ti odgovor. Ne, samo, dao sam i odličan odgovor. Da, pravi razlog. To je razlog. Možemo se složimo s njim ili ne, ali to je ozbiljno razlog. Pa zato što je politika, ajde da nazovemo nauka, ajde tako da je krstimo, koja služi za organizaciju društva. Sve što je veštija u toj organizaciji društva, to društvo je bolje i organizovanije. Od kriminalca do genijalca, kako ti kažem. Svi moraju da budu ustrojeni, kako ti kažem. To radi politika, znači sve strukture, kako da kažem. I od veštine, pa tako je, i od veštine te organizacije zavisi da li će društvo biti. Prosto objašnjenje, tako da mislim da i kada je kultura u pitanju, isto to moraš da radiš. Mislim, to nema razlike, jel? Tako je. 25. Idemo mi dalje, 25 također nisi pokrio, evo ja ću ti kroz. Samo mažnja, maj. Poenta ove igre je da ostaneš bez svega. Tako smo mi to zamislili kako bi gledalci dobili... Znači, ja naš ono kao vidi tamo. Pa vidi, u principu bi mogao, ako se neki broj pogodiš, treba bi da ti vratim, ali nema veze. Kaži mi, 40 godina plovi Galija. Kad je vreme da Galija ode u penziju, u mirnu luku, da uplovi? Ja već uveliko razmišljam o tome. Čak i ovaj album što sam završio, ja nekako razmišljam da je to poslednje od mene. Tako nekako osjećam, ne znam, a možda nisam u pravu. Vidjet ću. To su stvari koje ne možeš baš tako precizno da planiraš. Kao što ne možeš da planiraš da napraviš novu pesmu i novi album i da napraviš neka nova dela, tako i ovo ne možeš da planiraš, nego te jednostavno ili to nosi... Čekaj, da li uopšte u poslu kojim se ti baviš, muzika je specifična oblast, kako uopšte čovjek može da ode u penziju? Tu ne postoji penzija, mislim... Kod nas nema te penzije, odnosno ima u nekim strukturama. Ne, nisam mislio doslovno penziju, pa ti sad dobiješ neke novce, ovo ono, nego penzija kao, sad ja više neću da radim muziku. Sad ću ja da sedim i da gledam TV. Ja mislim da je penzija treba da bude više statutarna stvar nego praktična, iz prostog razloga, zato što najveći broj ljudi i ode u večno lovište onog trenutka kad ode u penziju. Jer je motorika organizma neprekidno bila u pogonu i kao da prestaneš da budeš koristan društvu i onda se kao smiriš i šta drugo osim da umreš. Sedeš pred groma i čekaš. I čekaš. Dakle, ja lično sam pristalica da u stvari treba raditi dokle god možeš da mrdaš. Apsolutno. I godine nemaju nikakve veze s tim. I kad smo već kod toga, kako je biti deda? To je pitanje broj 16. Fantastičan osjećaj, moram da ti priznam. Jeste. A, da. Šta je to tebi, kako bih te pitao, ne šta ti je značilo, znamo mi svi šta ti znači, nego šta te promenilo, šta ti je kliknulo, da li postoji nešto što ti je taj osjećaj kao, wow, imam unuče, da li je to nešto promenilo u tebi? Ne. Prelomilo? Ne. Ništa, pod milim Bogom, ništa se nije desilo, osim što sam dobio unuka. Nisi počeo malo drugačije da gledaš na stvari, ništa, teško sad može bilo šta da te promeni i pomeri sa... Inače, svi umjetnici ne spadaju u onaj klasičan, govorim o pravim umjetnicima, ne izvođačima umjetničkih radova, jer to je velika razlika. Ne govorim o pravim umjetnicima koji zaista žive svoj život za stvaralaštvo. Pre svega za stvaralaštvo, da je to zapravo najveći izazov i postojanje, i razlog postojanja, jel? To je ozbiljna zaraza, kako bih rekao. Svi ti ljudi žive veoma drugačije od ostalih. Ne mislim da si bolji ili gori, uopšte se, nego baš reč drugačije. To je jedina možda prava za objašnjenje. Ali i ti u tom svetu u stvari razmišljaš kako napraviti svet bolji. Jer kakav bi biti to bio čovjek ako ne poželiš da svet učiniš bolji? Pa sve je to super, ali da se mi vratimo na pitanje. Znači, nisi rekao sebi, da, ok, odlutali smo malo, ali znači, nisi rekao sebi, ure, kad pre je? Radost... A taj deo? Radost moje čerke i njenog muža, mislim, to je njihova stvar, ne moja. Znači, ti nisi pomislio ono, joj, kad pre, kad već deda, majku? Ma jok, to me snašlo iznenada, šta ti je, mislim, to ja... Vest sam dobio u kafani i onda sam, naravno, bio to sjajan razlog.
Dobro, okej. Sedam crveno. Ne dam. Da, da, daš, daš. A daš, a je, i gle, opet mi ukrade čovjek. Jeste. Kaži mi, kako si ti kao pripadnik analogne jedne generacije snalaziš u ovom digitalnom svijetu? Savršeno. Savršeno. Znači, uspio si da pohvataš sve konce. Pa ja sve radim sam, programing, sve. Program imam, još ja zezam, rekao, viš, to, znaš, ono kao, to sam se zezao sa nekim mojim drugarima. Raspravljali smo prava žene, znaš, ono, i te... Ja kažem, zamisli, rekao da su to prava, i onda Maco, sastanak sa damom. Naravno, ja kasnim po 15 minuta. Znaš, ono kao... Pa dobro, to su ta prava. Pa je, razumeš. I onda kao ono, ništa, dušo, neka si ti meni došao, i tako dalje. Poljubite i izvadi novu RAM memoriju. I ti umreš od sreće. Kako misli, kompjuter većam RAM memoriju. Aj, kaži ti meni, je li istina, pošto se baviš time, i znači isprobao si i analogno i digitalno i ovo ono, da li je moguće ponoviti neke zvuke, kao što je recimo zvuk Maršala originalnog ili, nemam pojma, nekog Hemonda, neki klavijatura. Da li je to moguće digitalizovati i ponoviti baš onako? Pa to je samo pitanje zapisa i ništa više. Ali je to dosta kompleksna priča. Ona se ne može meriti samo jednom stvari. Na primjer, analogija ima u sebi takozvani prirodni šum koji nastaje samom kretanjem trake preko glave. Sama kvalitet trake pravi taj nekakav šum. Digitalni zvuk je potpuno čist. On zavisi pre svega od konvertera, od kvaliteta tih konvertera i ulaznog signala koji ti... Dobro, poenta je da on nema dušu. Pa dušu daje muzika, ne daje zvuk, snimak. Kako ti kažem, snimak je samo da li beležiš papirom na papiru ili beležiš na nemam pojma. Nije isto da li je to pesmu odsvirao živi bubnjar ili isprogramirana mašina. Naravno da nije isto, ali sve ima svoju svrhu. U tom i jeste poenta. Ako ti praviš muziku tako da ti mašina svira bubanj, ona će imati smisla. Sve zavisi od smisla koji podstaviš. Na kraju krajeva ti isti taj živi bubanj možeš da ga pretvoriš u digitalnu formu tako što on osvira, triggeruješ ga i ti koristiš zvukove recimo nekog svetskog bubnjara, a svirao je moj drug, na primjer. Znaš, možeš sve da radiš. U jednom reču, digitalizacija daje neverovatno veću mogućnost. Znači, dobro, znači uklopio si se i sad si na strani digitalizacije. I onda, ne, nisam na strani digitalizacije, nego sam jednostavno, ono što ti vreme ponudi, uzmi ga. Poenta uspeha je da se najbolje snađeš u zadatim okolnostima, a ne da čekaš, znaš, ono kao, i da kukaš kako je bilo bolje u analogno vreme, znaš, mislim, pazi, u analogno vreme kad ti ispadne traka, dođe ti se ubiješ odmah, znaš, a ovde ne možeš ti ispadne traka, na primjer. Jeste, može neko da klikne Ctrl-Alt-Delete, ali dobro. Da, ovo nema. Ništa. E, umeđu vremenu, pošto je sad vreme snalaženja, pošto si igrao rulet, sigurno znaš šta znači nula. Nula znači da kuća dobija, a to ovde kuća dobija, to znači da ja mogu ti postaviti pitanje koje god hoću odavde i da ti uzmem još jedan. Da, ne zaboravim. Dakle, čovek samo uzima, majko, mila, vidi ti, ja sad ću ja da... Evo, neću, bit ću fini, pa ću da ti pitam. Ti ponekad nedostaje sobstveno prezime. Pošto Nenad Milosavljević, ja mislim da ti niko živi više ne zna kao tako, nego si Nešak, ali osim naravno tvojeg ovoj... Ne zaboravlja ga, pošto stalno moraš neka dokumenta da popunjavaš, onda tu ne možeš da... Nisi još zvanično promenio. Bilo bi ti lakše. Tako da tu non-stop koristiš prezime, moraš. Zakon, tako kaže. Da nije zakona, ti bi ostao bez prezimena. Pa dobro, inače je u ovoj zemlji, u našoj zemlji je u stvari i svojstveno da su ljudi, mnogo ljudi dobija nadimke po nekim događajima, po nečemu što je doživo. Naprimjer, i taj čovek koji je držao Galiju, po čemu smo mi dobili ime, on je takođe dobio po nekom događaju. Čovjek bio bre u Prvom svjetskom ratu. Pa sam te pitam otkud Galija u Nišu, po Nišavi plovila? Ne be, eto ti priča, ujedno povezat ćemo priču i o nadimcima. Recimo da se zvao Žika čovjek, na primjer. Ne znam kako se zvao, ali sam to našao u muzeju, tamo u Nišu sam našao tu priču. I sad on je, kad su išli preko Albanije, ok, on s vojskom i tako dalje, bio je jedan od onih koji su nosili te mašine duvanske industrije, tog monopola, kako se tada zvao. I kada su se vraćali nazad, on nije teo da ratuje, nego krenuo lađom. Naiđe nemačka podmornica i potopi lađu. I Žika krene se davi, razumeš? I nekako spasi živu glavu, znaš. I onda kad je došao u Niš,
čašija ko čašija, mala čašija, gde si Žiko, šta je bilo i on ispriča šta se desilo i umeđu vremenu, i naravno da mu odmah daju Žika Galija nadimaka, razumeš, jer se davio čovjek. Umeđu vremenu Žika otvori kafanu, u ono vreme nije se išlo, kafane su retke koja kafana imala svoje ime, nego se išlo kod domaćina. Kod domaćina, po njegovom imenu je bilo tako. I tako je, naravno po pravilu nestane ime, ostane samo nadimak i tako je ostala Galija. Tako je ostala Galija. Evo vidiš, pitanje broj 13 koje nam je upravo Tamara bacila, baš se odnosi na kafanu. Koliko često danas ideš u kafanu? Neću zaboraviti, ja ti uzmem, ne brini. Šticija, vidi ga, je. On je samo profesionalac, šta da ti kažem. Kaži ti meni, koliko si često sad gost kafanski? Kakve kafane voliš? Gde ideš? Šta slušaš? Ja volim malo ovako, da kažem, kafansku muziku gde se lepo svira. Šta ja znam. Često odem u kafana, na primjer. Tamo ima dosta dobre muzike. Ne volim, i tu nema prevelike gužve, to nije kafana koja ima ogroman kapacitet. Nego to, ono, kao ima stane 50-60 ljudi, ne više, nemam pojma. I sve nekako skučeno, te malo, i svi smo tu nekako blizu. I sve je tu kao... Ima jako, jako dobru muziku i vode računa o tome. I to je ona muzika koja ne vređa uši, nego prosto... Dobro, znači kafana i rock'n'roll definitivno mogu zajedno, mislim. Pa sve i, kako ti kažem, sva pisanija ovog sveta idu iz istih izvora, kako da kažem. Nije rock'n'roll posebna krčma, poseban izraz, nego to je sve isto u suštini. Tu su smislili Englezi iz prostog razloga da bi napravili zbog posla, zbog marketinga, kako ti kažem, ali u suštini tu nemaš neke razlike kada bismo se sad uputili u tu neku priču da li je rock muzika, u čemu razlika. Mnogi će reći da je to u gitari i kožnim jaknama kao što mnogi kažu sviraju rock, ono najgori narodnjak na svetu. Znaš ono kao... Otpadaju vijuge u razvoru kad ih čuješ. Znaš, i onda on kaže svira rock. Znači, nije rock. Rock je filozofija koja u suštini se ni po čemu ne razlikuje od filozofije kafane u kojoj smo mi odrastali, naši roditelji i tako dalje. Jer isti razlozi pisanja su jednostavno i u kafani i ovde. To je potpuno isto. Znači, zato se i kaže, ne govore ljudi za džabe da u stvari razlike muzičke ne postoje, postoje samo dobra i loša muzika. Dobra i loša muzika. Kad smo već kod toga, tamo nam se nastavlja pitanje 14 kao da je znalo, a 14 je pokriveno. Nije to na prevaru. To sam te ja zemljala. To je prevara bila. A, dobro. Da, vidim crno, vidi još i crno-belo, pa to stvarno nije u redu. Dobro, dobro. Samo da znam ja s kim imam posla, okej? Kafane su nam i dalje okej, znači sve super ovo ono, ali čekaj, Srbija 30 godina već nema veliki rock band, novi. U celom svetu rock bendovi su prosto kao nestali, zato što je to poslednja, kada gledaš ovako civilizacijski, to je poslednja slobodna misao koja je mogla u etar tako lako da ode. Koja je govorila kompleksne stvari u kojima su se ozbiljno ovi vlasnici naših života morali potruditi da bi nam udovoljili i da bi dobili glasove. Mislim, to tako otprilike ide, jel? I sad, onog trenutka kada je BBC odlučio da se promeni cela ta struktura, da se svuda i na radiostanicama i kod svih nas, nije samo kod nas, nego govorimo i o okruženju na kraju kraja čitave Evropi, jednostavno je to sastavljeno na margini, znači sklonjeno je sa onog najuticajnijeg dela. I uglavnom slušamo teme koje su benigne, koje ne znače ništa u stvari. Odnosno, stalo slušaš kako neko kuka što ga je ostavila draga, razumeš? I nikom nije jasno zašto ga ostavila, razumeš? Niko da da odgovor, razumeš? To je fundamentalno pitanje. Dakle, vidi, znači, tvoja prognoza za budućnost srpskog rock'n'rolla, koliko vidim, nije baš ovo i svetla? Nije, samo, mi smo deo sveta i to tako treba gledati. Nikako ne treba odvajati to, jer mi, na kraju, mi smo mala zemlja, mi smo u svakom slučaju oponašamo velike momke. Mislim, velike svetove, to je prirodno ili tako. Prema tome, onog trenutka kad se u svetu promeni odnos snaga, promenit će se i kod nas, to tako ide. Dakle, ništa od rock'n'rolla možemo da zaboravimo na to šta je bilo. Bilo je, vidi, ovo je prosto nevjerovatno, nećeš mi vjerovati, ali pitanje se doslovno lepe jedna na drugo. Da li u Srbiji postoji sledeći Neša Galija? Nemam pojma.
ne znam. Mislim, to zavisi od toga. Jel pratiš uopšte mladu scenu, klince, pratim, šta rade, pratim, kako pratim. Pa ima jako dobrih tih klinaca i tako. Na početku sam ti rekao da sam ja tu sreo razne neke likove koji su fantastični u tom nekom stvaranju. Ali je fali sad onaj izbačaj, kako ih izbaciti, kako ih staviti u medije, kako da ljudi čuju njihovo stvorenje, da čuju njihovu misao. Jel? Kako? Imaš neku ideju? Pa, ideja je prosta, kao pasulj. Samo treba, u stvari, vlasnici televizija da, u stvari, kako da kažem... Da se odreknu malo zarade, pa da ovaj neki pa, prostor ustupe. Ne moraju da se odreknu zarade, nego samo treba neuporedivo više snage za istu zaradu uložiti da bi se koristila tako visoko estetizovana. Visoko estetizovani događaj, moraš neuporedivo više snage da uložiš da bi postigao isti efekat. A ovde se radi u stvari što veće lova za što kraće vreme. Mislim, da, da, prosto liberalni kapitalizam, najgore vrste i tako dalje. Pa dobro. To je otprilike tako nekako. Tražili ste gledajte. Gledajte, pa da. Tako to. Da u stvari kako se ima tako i meni, što kažem. Dobro, ali svakako znači ima mladih talentovnih ljudi u Srbiji, uvijek ih je bilo. Naravno, pitanje dva. Da li još uvijek sanješ? E, nema veze, pitao sam. Nema veze. Nema veze, pitao sam se. Može i tako. Da, uvijek, u svako doba, uvijek. I dan danas, ono, imam baš ovaj, kako ti kažem, neprekidno. Ja bukvalno kad god ustanem, uvijek sam uz mašine, ono, kao, nema veze, dva tona. Nekad ništa, nema veze ni to, ali samo je važno da si non stop u nekoj mogućnosti da možeš da uradiš nešto. Mislim da se velike stvari pišu isključivo u velikim vremenima. U velikom količinom vremena, ne u velikim vremenima. Utrošenim. Tako da, u stvari, jer ne mislim da tu pada nešto s neba, tek tako lako, nego prosto moraš da se trudiš i da imaš neke velike zahteve prema sebi, da ne razmišljaš o tome... Jesi više čovjek inspiracije ili više čovjek rada? Koliko shvatam iz tvoje priče, više si... Inspiracija i rad su jedno te isto, u suštini. Kako? Tako što ti, kada hoćeš da pronađeš inspiraciju, ti moraš da provociraš i vreme i inspiraciju. Sve se provocira, u stvari. I dovoljna provokacija počinje da se javlja i ta priča. Ti samo treba da izmestiš iz stanja mirovanja celu tu stvar. Da voda ne bude non-stop mirna, nego da je namaljno uzburkaš, da napraviš taj nekakav haos i onda iz tog haosa izvlačiš nekakve detalje. To je stvaralaštvo, teorija stvaralaštva. Kad iz haosa uvodiš nekakav red i naređaš te slike po nekakvoj, to je nekoj tvojoj logici i uopšte te ne zanima da li će to u tim mislima ti ne pada na pamet da razmišljaš ali će biti ovo hit ili tako. Ne, nego zanima te da li si ti stvarno srećan i smeš da daš to obe kažem, ruke. Mnogo njihovo razmišlja da li će to biti hit. Zato da umetnik ima malo. Nego, kaži ti meni pre nego što pređemo na sledeće pitanje, da li ti još uvijek sanjaš bivšu ljubav, a onda tražiš bilo koju i kad smo kod još uvijek sanjam. Pa ne znaš šta, to je tema koja je dosta privatna, kako bih rekao. Svaki čovjek je tu kosmos za sebe. Ja ne mislim da uopšte te teme je nezahvalno staviti u bilo kakav koš nekakve opštosti. Pa da kažemo, žene su takve, muškarci su ovakvi. Svaka priča dobro, takvog ali tipa, sanjar. Ali si sanjar. A sanjanje je isto što i kreiranje, kako bih rekao. Znači, ti moraš da, da ne budeš toliko pragmatičan svaki put. Moraš sebi da dozvoliš da u najvećem delu svog života budeš, kako da kažem, luckast, da nisi baš previše pragmatičan, nego da dozvoliš životu da, da nešto i sasvim uradiš, što baš i nije pravilo, jel? Ok. Pitanje broj jedan. Šta ćeš biti kad porasteš? Može li, se smeje zato što može zna, li da se poraste pitanje, više da. Čoveče? Da. Biću mlad, sve žleš. Da li misliš da imaš? Da. Kako krenemo ti? Da li misliš da imaš, da imaš prostora da još porasteš? Jo? Da još nešto nisi uradio, da još nešto pa, nisi pazi, završio. Pazi, protiv Boga se ne može. Ne, ima, naravno. Da. Ima ti stalno u životu da... Aj, nemoj da mi kažeš da si napravio onu to-do listu, kao još ovo, još ovo, još ovo. Pa ne, nisam napravio listu. Uglavnom, sve te liste se drže u glavi. Iz prostog razloga, zato što je glupo. Svaki put kad staviš nešto što ti u glavi kao lista, kao
napišeš, e, ovo moram da uradim, dođe kod domaći zadatak, razumeš, koji apsolutno je potpuno suprotan i oprečan od onoga što sad sve vreme pričam kako treba čovjek da sebe nadahne nekako, znaš. A čim si ga stavio na papir, ne vjerujem da tu postoji neko nadahnuće i tako dalje. Moraš ga držati u glavi, moraš da ga melješ non stop i onda kako koja stvar sazre, tako to izlazi. Znači, što više ću uraditi ako duže živio, ako ne, toliko koliko. Dobro, šta ti je ostalo, šta želiš? Ima li neka stvar koju bi ono kao da možeš sutra da uradiš, uradio bi bez razmišljenja? Ima, naravno. Napravio bi film o Jovanu Dučiću, na primjer. To mi je najveći san, na primjer. Eto, sjajan san. Sjajan san. Moram da priznam da nisam očekivao ovaj odgovor. 19. Sad ovako ovo lagano postoje nebitno, pošto nemaš više čime da se braniš, pa će naši gledalci da uživaju. Ali prevara je čudo, prijatelju. Dobro, ali sad te prati. Snalaženje, ne prevara. Danas se to kaže. Jeste, da. Razumeš? Ali dobro, sad već provaljen si, isto što bi rekli klinci. Da li misliš da je Galija mogla da otplovi dalje, da uradi više, da napravi evropsku karijeru, da napravi više nego što je napravio. Galija je ogroman bend, jedan značajan za ceo region, ali negde stoji da je Galija mogla više. Pa da nije bilo nesretnog rata, verovatno da. Zato što nas je, rat nas je sve stavio u nekakav koš, nekakve pripadnosti koje čovek stiče svojim rođenjem. Nisi pitan da pripadaš tome, nego svojim rođenjem ti si to što jesi. A ovi drugi koji su takođe svojim rođenjem pripadaju tamo, onda su krenuli iz nekakvih razloga, sad to je sad posebno tema, neću o tome da pričam. Da ne širimo priču. U svakom slučaju, to je bila velika kočnica da se ide dalje, jer upravo stvaralaštvo je podrazumeva mnogo širi um od nekako takvih jeftino pripadnih da kaže stvari. Tu moraš da gledaš mnogo, mnogo dalje i mnogo šire. Moraš da gledaš na tu neku ljudsku dušu koja pripada svima nama, jel? Pod ovim suncem. I to vreme je zapravo mnoge, ne samo mene, sigurno sprečilo da idemo dalje. Šteta. Puno ljudi to kaže, da je stvarno Galija imala kapacitet za više. Ali dobro, ovo što je daleko od toga da je malo, naprotiv, 33 čini mi se da smo imali. Da, imali u Srbiji novog Neše Galije. Ne, sve mi je ovo to... Mogu postati 32, na primjer. Evo ga. Ajde baš da vidimo. Vidi kako se nečka četvorka uradi. Baš se nečka. A nečka se s razlogom. Koliko si zaista bio blizak sa Slobodanom Miloševićem? Nisam čoveka nikad upoznao u životu. Zaista? Nikad. Eto, zašto ti se onda to pripisuje? Nemam pojma. To mora treba pitati ove koji su to radili. Mislim da to je tako bilo burno vreme u kojima su svi koji su na neki način bili... Ja sam inače socijalista po ubuđenju. To je nekako moje lično političko opredelenje iz prostog razloga, zato što mislim da na ovim balkanskim prostorima ta leva strana nekako je udobnija za ovaj narod. Prosto da sve ostale su daleko neudobnije. To je moje lični stav i moje lično ubeđenje. I onda čovjek, ja mislim da svaki čovjek ima nekakav svoj politički stav, pa imam ga i ja, naravno. I ja sam tu, toj ideji bio non stop nekako veran. Sve vreme. E sad, preterivanje u tome da si ti sad nešto bio kao kužan, ja mislim da su tu preživali svi oni ljudi koji su se u tim nekakvim promjenama koje su se tada dešavale, jednostavno su pripisivane, bile bez razloga, sa razlogom i to, na kraju kraja, to sve je bilo nebitno. Jer, evo sad, prošlo je toliko vremena, vratimo se u to vreme i šta su ti ljudi dobili koji su verovali u to? Ništa. Ništa, apsolutno ništa. I onako, i sledeće pitanje mi je... Razumeš što ću da kažem. Sledeće pitanje nam je 30. na koje si praktično već odgovorio da li si jugo nostalgičar. Kao jesam, ali ne u onom smislu da smatram da, nego mislim da je to bila jedna velika i ozbiljna zemlja i koja je trebala samo jednostavno da korača dalje, ali su interesi u belosvetskih moćnika bili drugačije, a mi kao mala zemlja nismo bili u stanju da se
i odupremo. Čak i mislim da je u stvari to suprostavljanje da postanemo rasparčani. U stvari, mislim da smo bili najglasniji u tome. Mislim da smo zato i najviše bili kažnjeni zbog toga. Mislim, ono, bili smo Evropska unija, pre Evropske unije smo mogli da budemo, ali dobro, okej. Pitanje broj 15, to će, pretpostavljam, gledalcima biti jako zanimljivo. Kao čovek koji je, okej, socijalista, ali i vernik u isto vreme. Naravno, pa to mislim, ono... Koliko je ta tvoja nesreća koju si imao u detinjstvu uticala na to da se okreneš veri? Znaš kako, ta nesreća je velika... Ili je nešto drugo bio razlog? Ja čak mislim da je to sreća. Nesreća. Ja obrnuto gledam na stvar. Ja čak mislim da sve što se dešava čoveku u životu, da u stvari ga to na neki način mu promeni nekakvu vizuru. Ti počinješ da gledaš na neke stvari koje drugačije, sasvim drugačije nego što drugi ljudi gledaju. I to je, pre bih rekao, privilegija. Jer moć da možeš da vidiš te tihe svetove oko tebe, koje ti ne pada na pamet da postoje, u stvari je nešto što možeš povući jednu vrlo ozbiljnu paralelu sa nekakvim velikim makrosvetovima. Ja čak i verujem da veza između mikro i makrosveta neprekidno postoji kroz vreme. Zaista to verujem. I to čak i fizika na neki način dokazuje tu neku teoriju. Tako da, u stvari, zato i mislim da sam bio jedan od retkih privilegovanih da sam koračao u tim nekim vremenima koji drugi nisu dodirivali. Imamo još jako malo vremena. Ovo je bilo onako vrlo jako. Imamo još jako malo vremena. Još jedno pitanje ćemo Tamaru mučiti. Pa ću ti onda ovo što je preostalo neka postaviti ti ako hoćeš odgovori, ako nećeš, ne moraš više, nemaš nikakvu obavezu. Nemaš nikakvu obavezu. Pet, odlično. Jel imaš za kartu do Prištine? Ta priča o Prištini, ja sam skoro davao intervju, mislim da je Kurir bio, pa su se oni, ili Informer, ne znam kako, pa su se oni svojski potrudili da promene odgovor. On je bio... Da izvuku iz konteksta. Pa skroz je drugačije to. Mislim, čak je jedan gospodin komentarisao taj intervju kao tu je nešto rekao svašta. Meni je žao što nisam bio, nisam je rekao nego Informer. Ja sam nešto drugo rekao. Ali dobro, to je njihov stil pisanja. Mene to baš i ne pogađa previše. Pa ću ponoviti tu priču. Priča o Prištini, o Kosovu i Srbiji je neuporedivo starija. Čak sam ja i onoj novinarki govorio, pitao sam je koliko imaš godina, rekao mi, viš, ti se uopšte čak nisi ni rodila kada su bile te demonstracije tamo. I kada se sve to dešavalo, onda sam je nabrajao, ne znam, počeo sam o slučaju Martinovića i tako dalje, čega se ja sećam šta se sve tu dešavalo i tako dalje. I kako je na krilima upravo te... svih tih jada koje se snašlo Srbe tamo na Kosovu, u stvari i Sloba došao na vlast na kraju krajeva. Mislim, nije Sloba napravio problem, nego je on proizvod problema koji traje jako dugo. Imamo doslovno još dva minuta. Ja danima pričao o tom. Znam da bi, zato moram da te prekinem. Priča o Kosovu, o Kartenoj Prištini je bila zapravo direktno inspirisana slikom bakice koja je nosila pušku na rame vodeći svoje unuče u školu. U ono vreme one Jugoslavije, to je bilo nedopustivo, u stvari. Izazivao je veliki bes. I to te inspirisalo za to. Ok, da vidimo šta nam je ovde ostalo zanimljivo. Da li si u kontaktu sa Jean-Jacques-om? Ješem, naravno. Gitaristom Gali. To je valjda prvi crni gitarista u srpskom rock and rollu. Za one koji su malo mlađi pa da... Pa jesam, samo se on ne bavi više muzikom. On živi u Vrgorcu, to je Hrvatska sada i onda on je čak i napustio bend zato što kad su počeli ta nevremena, onda nije bilo moguće svirati u srpskom bendu, a živjeti u Hrvatskoj. To je prosto nemoguće. Kaži mi kratko, kakav je upoznan si Boba Dilana? Kakav je lik? Kao i svi genijalci, prost, jednostavan, veličanstven. Ja sam samo stigao da mu kažem da sam sve što sam učio u životu učio od njega, u stvari. Moji prvi koraci su bili ljudi kao poput Bob Dylana, Krosbijevaca, Neil Younga i tako dalje. Tih ljudi od jakog pera, kako bih rekao. Jesu oni prvi bili vesnici cele te rock ideologije koji su postavili. Okej.
I kaži mi, evo, za kraj, posljednje pitanje. Da li se slažeš sa Živojinom Mišićem koji je svoje vreme rekao spasa nam nema, propasti ne možemo? Ne. Ne. Nikad ja ne odustajem, što se kaže. Ja mislim da propast može doći samo slučajno. Ali ja ne verujem u to. Ja mislim da se uvijek desi nešto, pa žilav je ovaj narod. Naš. Jeste muka, bilo i našim dedovima teško, pa što, pa i nama je, pa... Ne verujem da će i našim klincima biti lakše, ali to je tako, šta sad? Ok, vreme nam je isteklo, lepo smo odigrali, ti ovdje imaš još žetona onih tvojih prevaranci. To sam ja varao, šalim se. Mnogo ti hvala što si bio večera sa nama. Tamara, hvala tebi što si bila tako dobar krupije, kao i obično. Nešto, nadam se da je tebi bilo... Super bilo, da. Ok. Poštovani gledoci, ja sam potpuno siguran da ste vi uživali i u ovom ruletu sa zvezdama i vidimo se naredne nedelje.